Prva u nizu kampanja koje smo predvideli u okviru organizacije Drvo života je dakle kampanja za organsku Srbiju. I meni je jako drago što su se svi moji dragi prijatelji i poznanici odazvali ovoj našoj ideji da zapravo promovišemo zdravu ishranu, da promovišemo organsku ishranu, dakle neprskano voće i povrće i da biramo prirodu iznad svega. I puno im se zahvaljujem i nadam se da ćemo zajedno podstaći mnoge ljude da prosto promisle i da nam se pridruže. Imamo zemlju koja pre svega je takva kakva je i to je ono najvrednije što imamo. I mislim da nemamo pravo da uskratimo pravo našoj deci da žive i da jedu onako kako smo u krajnjoj liniji i mi jeli. Kako su nama naši roditelji pa i naše bake i deke, kako smo vekovima jeli da paradajz bude paradajz, da paprika bude paprika, da ne jedemo nešto što nam poturaju nekakve polu ribu, polu paradajz. Pre svega mislim na ove genetski modifikovanu hranu. Velike se polemike vode oko genetski modifikovane hrane i puno je zemalja već, pre svega u Evropi, diglo svoj glas protiv te vrste hrane. Znači, uopšte ne želim da polemišem i da ulazim u bilo kakvu priču pro et contra. Ja samo ne bih rizikovala. Ja bih jako voljela da se vratimo prirodi, jer to je ono što nam pripada i da koristimo sve njene benefite, a ima ih puno. I da dozvolimo našoj deci da rastu onako kako su generacije naših predaka rasle.